Dobroveče, poštovani gledalci. Gledate vremenski izveštaj, ja sam Biljana Vraneš. Ovaj 15. avgustovski dan Srbije doneo oblake, kišu i pljuskove, koji su lokalno i značajnije spuštali temperaturu u popodnevnim satima uz padavine u Kragujevcu samo 20 stepeni Celzijusovih. Pomalo neobično, oblaci su stigli sa juga iz oblasti Grčke. Prvo su po Moravlju sredinom dana donosili padavine istoku zemlje, a zatim i Banatu. Suvo, vidimo na radarskom snimku, zadržalo se u Sremu i na zapadu naše zemlje. Upravo zahvaljujući padavinama i pojačanom vetru, vazduh u većem delu zemlje danas je bio dobrog kvaliteta. Ciklon se naredna 24 časa premešta upravo i iznad teritorije naše zemlje i zato će i dalje biti uslova za kišu i pljuskove. Sutra u popodnevnim satima on odlazi dalje na sever ka Mađarskoj, pa će južnije od Kragujevca u popodnevnim satima već biti suvo. Upravo zbog obilnih padavina koje se očekuju u toku noći i jutra, narandžasti meteo alarm biće na snazi u Banatu i na istoku zemlje, gde za kratko vreme može pasti više od 30 litara kiše po kvadratu. Nema bitnije promene u temperaturnom polju i dalje iznad nas ova umereno topla vazdušna masa u najtoplijem delu dana do 30 stepeni. U glavnom gradu i sutra promenljivo, povremeno kiše, pljuskovi, najviša dnevna temperatura 29 stepeni. Slična prognoza važi i za ostale gradove u zemlji. Na području Novog Sada kiša, pljuskovi veći deo dana i temperatura do 29 stepeni. U Kragujevcu padavine uglavnom do popodnevnih sati, najviša dnevna temperatura takođe 29 stepeni. Slična prognoza važi i za Niš, temperatura na 30. podeljku, u Prištini jutarnja 16, najviša dnevna dnevna 29 stepeni. I za kraj ovog vremenskog izveštaja, poštovani gledaoci, idemo do Japana. Iako je tajfun Lan oslabio na tropsku oluju, i dalje ovo oko tajfuna ukazuje na njegovu ogromnu snagu. Donosi obilne padavine. Za kratko vreme palo je 200 litara kiše po kvadratu. Dakle, u Srbiji će nam i naredna 24 časa povremeno biti potrebni kišobrani. Od četvrtka postepena stabilizacija vremena, a prognostičari od petka najavljuju ponovo i tropske temperature, uglavnom oko 35 stepeni. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. Oblaci su pomalo neobično stigli iz Grčke i Srbiji doneli pljuskove. Biljana, kada će nam biti potreban kišobran? Ivona, ciklon ostaje iznad Srbije do četvrtka ujutru uz povremene padavine. Noćas i ujutru na području Banata i istoka Srbije očekuju se obilnije padavine. Za kratko vreme može pasti više od 30 litara kiše po kvadratu, pa je tamo na snazi narandžasti meteo alarm. Centar ciklona sutra se premešta preko Srbije, donoseći povremeno kišu i pljuskove. U popodnevnim satima on se izmešta dalje na sever ka Mađarskoj, pa će već tada južnije od Kragujevca biti suvo vreme. Nema bitnije promene u temperaturnom polju. Jutarnja temperatura biće od 14 do 20 stepeni, najviša dnevna od 27 do 30. I u glavnom gradu promenljivo, povremeno kiša, pljuskovi, biće i sunčanih intervala, a najviša dnevna temperatura dostići će 29. podeljak.